odmah kenjaš, odmah pričaš priču. Kogod trenira diže 100 kg iz brendža, kaže diže 120. Jebo sam 10, 15 minuta, jebo sam je satrena. Ko da. Svi lažu, voziš motor, digao sam ga na točak na 200, ja digao na 120. Se vidi turiraju. I to ti je normalno da on ribinju, da on neke, neke priče priču. Da. Ali nije to dvolično. Druže, ja sam ti rekao, za reality priču, za ovi ljudi ovdje, ova žena spava cijeli dan, uveče šampion. Ništa, ja nemam što... Jeste. Ja rekao, moji šampioni, sve kako su živi, zdravi, šampioni, ti snima. Šampioni, šampioni, šampioni. Razumiš? Bora, Bora, dečko, ja ga znam, materijal sad, razumiš? Ovdje igra čovjek igru, zajebala se. Čas je ovo, čas je ono. Ti njegov pravo... Nije, nije, nije. Bio si prema njoj, a ne prema Perini Gilazi. Ja kažem gledam slobi, kažem slobi, slobo, nemoj ti to da pričaš. Ti što se tiče muško-ženskih odnosa, tek ti ne treba da pričaš. Sutra i da se smuvaš i s njom i sa nekom drugom trećem, ne smete da dajete ovako da vas... A ja sam tebi rekao prije tri dana, Anđelo. Da vašu konekciju bilo ko osuđuje i ne osuđuje i ovo i ono. Znači, u startu to mora se seče. Ja mislim da je to greška i slobe, a i tebi te odore. I to je, mislim da je osuđena na propast. Ja nikom nikad nisam dozvolio da se umeša u vezu, pogotovo ne u reality. Imao sam dve vezu u reality. Jednom, jednu, drugu. Sa Enom, jel? Da. Ja, kad je to bilo? Da, nikad nikom nisam rekao, dozvolio reč da gledam. Da, je baš bila klinika, mlada. I moj odnos. Da, je bio lep dečko, mlađo. Znači ja biti u reality. Dobro, lepo oni sad izgleda. On isti, on ti si 90 godina isti bio kod sad. Ali je tamo bio okej. Miki ga normalno isprozivao, Miki posle otišao. Ali on bio tamo... To nas diglo obojicu, boli nas kurac. Pa jesu. Ja ne znam šta je. Šta je bilo? To nas obojicu diglo. S bazenom. Ja ne znam šta je. Šta je bilo s bazenom? Ne mogu sjetiti. Marko je rekao... Ali recimo, u tom realitu je pobedio neko koje je bilo na oličenje dobro. Znaš šta je bilo? Bilo im je hladno, imali su bazen. Marko je rekao u fazonu.